Idemo dalje u noć, evo prošla je već ponoć, stao sam kod pitanja sa Instagrama za Filipa. Care, zašto si ušao u vezu s Dalilom? Pa ušao sam u vezu iz, iskreno ću ti reći, zaljubljenosti. Eto, nekako me ponelo to sve i taj osjećaj sam i tog zatvorenog prostora. Neki kažu da je to i naš bila, kako si i ti rekao malo prije, kad si me pitao. Kosmička. Ma ne kosmička ljubav, nego izazov i to. Nije toliko izazov, sam izazov ti čini nešto zanimljivim, ali stvarno sam se zaljubio. Da li te Maja nečim ucenjuje? Ne. Da li se stidiš svojih postupaka? Vezano za Dalilu ili ovako općenito? Da. I u prošloj sezoni i u ovoj puno svojih postupaka se stidim. Čak i u momentu dok ih radim, ja ih se stidim. Care, da li misliš da si car? Ovisi kako kad. Da li ti nedostaje druženje s Dalilom, makar prijateljski? Ne. Tražio si dan pre raskida da te drva pozove kako bi iznenadio Dalilu. Koje bi to iznenađenje bilo? Pa znaš kako, kad sam išao... Divno mi je priredio iznenađenje. Da. Jer nije valjda bilo iznenađenje raskid. Iznenađenje da ne pusti klipove s Majom. Šalim se. Znaš kako, uvijek sam nekako s njom, kad smo bili u tom odnosu i u toj fazi imuvanja i u vezi, uvijek smo nekako zamišljali da gledamo neki film, da nešto. I to mi je želja bila i onda kad je bio neki zadatak velikog šefa sa lisicama, tako da htio sam da gledamo neki film, da imamo večeru na Rajskom ostrvu uz film i tako. Možeš li da priznaš da si Dalila hteo samo seks? Ne. Tvrdiš da je tvoj odnos sa Dalilom bio loš, a kako bi opisao odnos sa Majom? Ja sam rekao i Maji i rekao sam na intervju da je u nekim stvarima odnos sa Dalilom bio 100 puta bolji nego odnos sa Majom. Ali u nekim stvarima koji su od krucijalne važnosti je 100 puta bolji odnos sa Majom nego s Dalilom. Da li je Maja tvoja karma za sve žene koje si vređao? Ja nikad ni Maju ni bilo koju ženu nisam uvrijedio prvi i nisam uvrijedio do onog momenta dok nisu bile loše ili kvarne po mene ili neke drugi ljudi. Kako ti nije glupo da imaš odnose s Majama, da su tu i Dalila i Janjuš? Pa Dalila i Janjuš su dio moje i Majine prošlosti, tako da u nekim situacijama, u nekim momentima mi je neugodno, ali jednostavno, eto, to je ono što ja radim i moj odabir i ja se ne foliram, ja sam ono što jesam i u momentu radim ono što želim. Pitanje za oboje. Šta mislite kako vas ljudi napolju doživljavaju? Katastrofa, sigurno. Mislim, mene zbog ovog odnosa sa Dejanom, a njega vjerovatno zbog odnosa sa mnom. Šta ti misliš, Filip? Pa ja mislim da je to kod mene ovisi od mog ponašanja i od trenutka. Mene i prošle godine su bile oscilacije kako u samom mom učešću, tako i ljudi su na mene gledali dan za danom. Gotive me, pa me mrze, pa me pljuju, pa me hvale, pa me vole, pa me ne vole. Ove godine mislim da je to jedna linija, jedna ravan, a to je da me ne vole, da me mrze. Da me onako kude u svemu i u odnosu s Dalilom i u odnosu sa Majom i čak i kad sam sam bio po svemu da je jedna ravna linija, a to je loše. Tu su bila pitanja sa Instagrama, imam još par mojih pitanja, ali pre toga vreme je da najavim jedan deo onoga što spremam već duže vreme. Gangster iz Starleta. Nije klasična gradska priča, nije ni fraza, nije ni svakodnevna pojava. Menjamo realnost, misija je da ostavimo trag. Prvi korak ka tom tragu je upravo na Instagram profilu amidžishop.rs. Svi pohitajte i vidite o čemu se radi. Šta mislite? Dobro, hvala publiko draga. Kako ćete izdržati preostalih 7 meseci? Šta nas čeka u narednih 7 meseci? Šta mislite? Znaš da sam ja tebi rekla i prošlu emisiju kad sam bila kod tebe ovdje gost. Niko ne zna večeras šta se može izdešavati, a pogotovo za 7 meseci. Stvarno dug period.
nek nam je Bog na pomoći, jer ovo što se do sad izdešavalo, ja mislim da se nekom ne bi desilo ni za 10 godina. Da. A gde vidiš sebe posle zadruge? Gdje se vidim? Nigdje, ovdje u zadruzi. Da ostaješ? Ostajem ovdje, neću smjeti da izađem, iskreno. Toga najviše, mene je generalno sad najviše strah izlaska napolje. Tako da zamolit ću velikog šefa da me ostavi ovdje negdje u bunkeru da živim. Nek postane reporterka. Da. Filipe, pa dobro, to može da... Razum. Šta ti vidiš da se može desiti u narednih 7 mjeseci? Haos. Haos je uvijek, pogotovo kod mene je ludnica. Uvijek ja se spremim na nešto. Znaš kako sam govorio, uvijek se sjetim šta sam pričao prije ulaska ove godine. Ja kažem, moj majka plače, ja ju zovem na telefon, ona suzu stiže. Kaže, sine, molim te, ni pod razno. Ja kažem, mama, ne brini se. Pa znam sve. Pa ja sam sve prošao i ovo i ono, ja sam lagan ove godine. Znaš, ono, sve lagano, ušao sam unutra. 100 puta sam gori nego lani. Ali, bit će teško, bit će zajebano. Zajebano ova 3 mjeseca, bit će teško 7 mjeseci još. Pa kao maraton je to, Ognjen. Nije to 10 tjedana, nije to 10 dana. Čeka nas mnogo pustolovina. 10 drama, 7 kamenova, ludnica, potpuna. Da, imamo jednu igru koju ne znam da li smete da odigrate, Tijana će da ne znam da li ste uopšte spremni na ovo, jer nagrada je nenormalna. Ja ću vam ponuditi, vi razmislite. Evo, pošto prilazimo... Jedino da sam lud. Care, da li želiš odgovor na to pitanje? Ja sam uvijek bio spreman na rizike i avanture i pustolovine. Nije ništa. Nije zmija. Samo pazi. Nije zmija. Ali nagrada je odlična. A vi ste profesionalci. Gledajte ovo. Mislim da su Luna i Kija to radile. Da. Da li smete da igrate Mazu i Lunju? Znači, ja vas samo pitam, da li smete? Znači da istu špagetu jedete sa 2 različita kraja. Ja volim te bombone da jedem. Da li smeš, ako priđete na... Ja smijem da igram 1 centimetar, ozbiljnu nagradu dobija. Ne da li smete, da li smeš caru se Ja obraćati. Dalila smeš. Da li ti I volim smeš? te bombone. Razmisli dobro. Ne želim igrati. To ja imam djevojku i... Muški. Pa čekaj, izvini, nema propoštujem to što imaš djevojku, ali... Igra. Samo ako ne bude igrao da mi daš da pojedem to. Evo, ja ću ti reći, ja sam svojoj djevojci obećao i to je moja želja, a to je da nemam direktnu komunikaciju sa Dalilom, osim ovako u emisiji što moram odgovarati i da na neke igre koje imaju tako neke Dalila, ja ti onda predajem ovo. Hvala. Hrabro. Realno je Dalila pobednik. Jesam pobjednik. Da, sad ću dobiti nagradu. To je igra, igrali ste i kutije ove. Igrao sam se ja 100 puta sa životom, ovaj put neću. Kisele bombone. Misliš da bi ovo... Brutalno. Kisela bombona, najjače pesma. Pa znam da mi je pojeo pola ovoga. Znači, zbog Maje nećeš odigrati ovo? Ne samo radi Maje, nego da je neka druga djevojka u pitanju, da sam ja sad nasuprot mene da je Maja, a da me Dalila čeka u kući, ja ne bi igrao ovu igru. Šta je zakiselilo te, a? Dok sam bila u emisiji imao seks. I čuj sad ovo. Imao seks, kaže, ne bi imao igricu da sam ja u kući, a Maja ovdje. Znači, okej, Majin pritisak je urodio plodom. U redu, čućemo sada Arizu još jedan put. Ja sam pobjedila u ovoj igrici. Jesi, apsolutno, i mislim da ćeš dobiti... A šta nagrada? Pa nagrada je ozbiljna novčana nagrada. Kako nagrada? Sad njoj nismo igrali Pa igricu. ne znam, evo, Pa ja sam odlučila da šef će igram. da javi, Ajde onda da igramo, ajde. Šta da igrate, pojede sad ovo ostalo. Je smeš, ajde, sedi Ostalo pojede. ti kratko. Ne, kad je pojela, gotovo. Ostalo je malo, Evo, treba, ostalo je. čekaj. Gotovo kad je pojela. Ima dovoljno. Evo, ne jedem više. Ne, kad je pojela, gotovo. Ajde. Ako dođete na ovu razdaljinu, dobijate nagradu oba. Nećemo se poljubiti. Evo, nema poljubca. Samo ne traži- Ne, gotovo. Neka njoj nagrada, nek pojede. Da li si siguran? Sigurno. Sigurno. Znači nagrada ide meni. Ja Nemoj da mislim mi da će- posle traži da mu dam nešto i to Brate, kao pa što mi ja uzeo sam kutiju igrao ovo s hotel. muškarcima. Ne, ja mislim. sam ovu kutiju dobio, ti si Kutija mi je dobila veću. oteta, da znate Cedevita. Volim, i ja meni sam dala donešena Cedevita. kutija, tebi Ne, ova velika. Oteta. Tako da nadam se da nagrada neće biti oteta. Hoćeš? Nećeš, mnogo je dobra. Hoćeš, nećeš. Tvoj Hoćeš, nećeš, konačni mnogo je odgovor dobra. je? Ne. Dobar je. Definitivno. Karakter top.
Da sam ga ovakvog upoznala, to bi bilo to. Jebi ga. Možda mu Maja sprema neku bolju nagradu. Moguće. Ali vidjet ćemo kasnije toko večeri. Ok, da čujemo Rizu i polako da prirodimo kraju. Velikom šefu i šefici za nagradu. Bravo, ovo je bilo odlično. Nagrada, sad ću da kažem, za večeras 6.000 dinara za kazino, znači večeras si... Ja nemam komentar, stvarno. Večeras si glavna u kazinu. Pojela bombone, dobila Treba za 50 slatkiše. evra da glavu izgubim. I normalno. Pa dobro. On je besplatno gubi Treba da svakako. bude u Zmajevom gnjezdu za 50 evra. Pa dobro, to je sad već nešto drugo. I samo da kažem što se Hvala. tiče Astro, Izvini Ognjene, mada 50 evra unutra znači ko... znaš ti šta si ti 100.000 sa vani. 6.000 dinara večeras, druže? Već kajanje uključeno, ali dobro, šta ću, šta se radi. Bio John si Travolta, groznica subotnje Ponuđen večeri bi ko bilo sa počašćen, ponuđen ko 6.000. počašćen, jeste, Što apsolutno. bi Ceca rekla. Ali evo šta je stigli, pošto kad smo pričali o horoskopu, kažu kada bi uskladili narav i prilagodili se jedno drugom, doživjeli bi smirenje u vezi. Neka se ne vređaju, moguće su svađe, lepo bilo se pomere u januaru, da Dalila postane ženstvenija i pristojnija, bit će sreća s carem, nije pametno da se miri s Dejanom jer nije on za nju, bit će srećnija bez njega, sljedeće godine je povoljna za bebu čak. Hvala im. Pozdrav za astrologa. I 5 žetona. Šefice, molim vas, vas I ste 5 otvorili. žetona. 5 žetona za veš mašinu. Ne znam, saznaće ništa A bolje znaš znati. šta je sad, dobro to što se Ali tiče mislim da horoskopa. sve moraš za sebe, da ne smiješ nikom Naravno, ništa. ali vidi, sad je meni žao. Evo, opet mi je žao, javlja mi se sad ono, on stvarno ima sad dosta stvari koje su prljave, nečiste. I Miljana je zašto. žao mi je, ali stvarno, Filipe, ne mogu ti dati žetone. A dala bi ti, ali ne mogu. Jače je od mene. Tako da, hvala velikoj šefici što ima razumijevanja. Hvala šefice. Peri na ruke, mali, šta da ti kažem. Ja ću Čoveče, umršiti. eto, sve zbog Oprosam ja jedne tebi na ruke, ali mozak. Da, jesi, to je istina. To je svaka- istina. Delim poklone sponzora za sam kraj, pošto vas čeka žurka i gledamo dalje rasplet dešavanja. Filip, evo, otvori jedne od metroa obuća za tebe. Hvala. Izvoli. 45 broj, ja nosim 47, ali dobro. Pa, brate, možda je taj kalup, to je otkud zna, mislim, još ne proizvode. Opa, lepo, Dobre, probaj. da. Znao sam neki 45, 46 da mi bude. Sedi pa pokaži, okreo si leđa, kao, to, sedi lepo, to, bravo, evo. Lepe su. Lepo, svaka čast. Malo sam se pogubio. Gorki list, izvoli, naravno 60 godina dobrog ukusa, jedini pravi, izvoli Dalila. Hvala. Već smo pričali Hello Smile, ti ga imaš unutra, je li tako? Imam, Šta je to ali bi gorki rado list? još jedan da Kakav je to ponesem. poklon od gorkog lista? Ne, Boca pelina ili? ovo nam svakako da, neće da. produkcija dozvoliti, ali eto, ovo je nešto što nas čeka. Bi mogli zamijeniti nagrade, pa da ona Dejanu da ove cipele, Dejan da ja već uzmem ima te bocu cipele. gorkog Pa to lista. se vi dogovorite. Hello Smile, želiš ti, jel? Želim da ponesem svojoj drugarici, najboljoj, Dobro, mislim moje da ćemo i matore. tebi, Filipe. Videli si sjajna stvar. Postoji i ova, stavi se, obavi posao ludnica. A i koliko kajak- se koristi, koliko Sve imaš tu Ima, sve uputstvo. piše. Imaš uputstvo. Matora je ovo zaslužila i još mnogo više od toga, tako da ovo ide njoj. Ostavi upaljeno tako da crkne baterija dok je Neće, ima pokloniš. USB, može da Da, napuni može se na... podni Soccer Bet, naravno voucher, prijatelji ove emisije. Evo, izvoli, pa kad izađeš, brate, dok vam Hvala, tamo ne brate. dozvole, da. Jel ovo prima kod nas dole Pa, na žurcu u pokušaj, kazinu? pokušaj. Probat ću. Biota Intima, gel za intimnu negu i sjajna stvar, sve žene su odlepile za ovim. Sigurno će ti ovo ima dobro da se doći. pokloni dole. Ana Life, opšta bolnica, naravno, svi znaju za Ana Life, mimo toga što su opšta bolnica i estetika, ta hirurgija, sve, kod njih možete bukvalno sve. Izvoli. Ali ću se mislim, ja svojim čekaj. voucherima Pa dobro, pa šta mislim izoperisati. Da, Nećete me prepoznat sljedeće godine. Evo ti jedan Hello Smile za unutra. Hvala, brate moj. U kesi. Ja mislim da je to ako nešto nismo preskočili. Da, Jel mogu ja da dobijem tu kesu? izvoli, naravno, to jeste za tebe. Naravno, tu je Tesla, prečišćivač vazduha, apsolutni hit i sjajna stvar u ova čudna vremena. Za koga je Tesla? Mogu ja uzeti? Pa šta će ti tamo, mislim, kad izađeš da ću U ti nosiš izolaciju, kući. ja sam i onako u izolaciji non A gdje stop, su da, meni 2 cipele godine. od metroa? Pa si možeš dobro prošli put ili dobije jednu pa kesu nemojte, sad. molim Nemam vas. pojma. Pa evo, valja, nekoj sledeći Naljutiš dobijaš. se na njih. Hvala Legendu, hvala Nameštaju Bošnjački, hvala svima koji su bili s nama i ove večeri. Ja se nadam da nikoga nismo preskočili sad na samom kraju, mislim da nismo. To je to. Ja vam želim puno sreće. Hvala, Ognjene. Hvala, Napravili smo jedan brate, presek, treba. znam da će vam trebati, svi pričaju o vama, ceo Balkan bruje o ovome, napravili smo jedan presek, pa ćemo se sigurno vidjeti u nekom narednom periodu. Ja vam želim puno sreće i zdravlja, pre svega, do tad pa da se vidimo
Pozdrav za brata hvala. mog Bruna i moju braću i moju familiju. Pozdrav za sve ljude koji me vole. Hvala lepo, mi se vidimo naravno za 7 dana, ostavite uz kanal televizije Pink. Laku noć i prijatno.